Hello, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam kupovinu sa sajtova Shein i Romwe. Ja se nadam da se to čita Romwe, neki čitaju kao Romwe, međutim, stvarno nisam sigurna. Već sam naručivala s ovih sajtova, međutim, te stvari koje sam naručila mi se nisu toliko dopadale, ali kvalitet je bio genijalan. Ove stvari koje sam sada naručila su mi i na sajtu delovale vrhunski i sada sam zaista oduševljena sa njima. Ovo su najkvalitetnije stvari koje sam do sada dobila. Dakle, kvalitet mi je kao da sam kupila neku garderobu u Zari ili u već nekoj drugoj prodavnici kod nas, međutim, tako je mi naravno i cena onda. Dobila sam dve stvari sa sajta Shein i dve stvari sa sajta Romwe ili Romwe. Sada ću vam ih pokazati i ubacit ću vam naravno kako one izgledaju na meni. Također sam se slikala u svim ovim stvarima osim u ovoj jednoj jaknici, tako da te slike možete vidjeti na mom Instagram profilu. Ne znam da li sam ih već postavila ili tek treba, zavisi od mog fotografa kada ih bude se obradio. Pa možemo da počnemo, ja ću vam reći naravno cijenu svih ovih stvari. Tako da, prva je ova jaknica, koja je onako, meni kad je stigla, meni je ona nekako delovala čudno, mnogo šareno i sve to. I sada verovatno vam ovdje na kameri deluje čudno jer je sve oko mene šareno. Da, nakon dužeg vremena vam snijem opet u dnevnoj sobi. Ali ova jaknica genijalno, ide na farmerke obične, na crne pantalone, na šorcu koliko uveče malo hladnije. Jer rukavi su onako 3/4, dakle do laktova. Tako da je stvarno super, snimila sam mislim i nju na nekom narandžastom šorcu i dalje delovala genijalno, iako je ovdje naravno malo onako izgleda kao narodna nošnja. Međutim, čak mislim da imam i sliku devojke koju ih je nosila na sajtu, sad ću vam pokažem. Mislim, meni bar odlično deluje na najobičnije farmerke i crnu majicu. Ona je sa sajta, ne znam sa kog je sajta, sad moram da pogledam. Dobro osjetlo, mislim da jeste. Ona je sa sajta Shein i njena cijena je $25. Nadam se da mi je svjetlo sad malo bolje, zato što se sunce stalno menja, čas oblak, čas sunce, tako da uopšte ne mogu da podesim. Dakle, cijena je onako, ne znam što ja znam, normalna je za neke ovako naše prodavnice, skuplja je za kineski sajt, ali je kvalitet stvarno odličan i mnogo je bolji kvalitet nego na možda nekim drugim sajtovima na kojima sam do sad naručivala. Zatim sljedeća stvar je ovako. Ne moram da skinem sa vešalice, još bolje izgleda na ovom. Ova haljina je jako, jako neobična i ja sam baš i želela nešto tako onako neobično, te neke kao boje, čipke, svašta nešto onako ima po sebi, ali haljina meni je prelepa. Naprimjer, kad sam je pokazala Kristini i Tamari, njima se nešto kao je nije dopala, kao lepa im je haljina, ali im se ne sviđa ova kragna. A mene je ta kragna nekako i najviše oduševila. Haljina kao haljina je bar meni odlična. Ranije sam onako voljela neke jednostavnije haljine, u stvari i sada volim, pa naprimjer na te jednostavnije haljine stavim neki nakit, nešto. Ova haljina je sama po sebi onako baš dobra, tako da neke normalne cipele na to super idu, dakle ne mora nikakav nakit, ništa. Čak mogu i u školu da je nosim, potpuno je normalne dužine i potpuno je zatvorena gore. Opet su 3/4 rukavi u pitanju, u njoj sam se isto slikala, tako da ćete moći da vidite te slike na mom Instagram profilu. Cijena ove haljine je $60. Kao što sam rekla, neke stvari su onako malo skuplje, ali što se tiče kvaliteta stvarno je odlično. Idemo dalje. Sljedeća stvar jeste ova roze haljina. Ovako izgleda. Ću pokažem gornji deo, samo da vam pokažem prvo materijal. Materijal je vrlo neobičan, ona je meni bila onako malo veća, tako da sam išla kod krojačice da se suzi. Ima kao ovo gore, ću ih samo da vam približim zbog svetla. Ovako izgleda. Dakle, potpuno je neka baby roze boja, također ćete vidjeti slike. Ova haljina je divna, nema leđa. O, nema leđa, mislim, nema pozadi ništa, bukvalno, tako da, odlično. Ali jedna sam našla krojačicu da mi suzi, zato što je ovo neki neobičan, onako malo deblji materijal, ali haljina je i prelepa i prelepo urađena.
Ona je sa sajta Romve ili Romve i koštala je 22 dolara, ali bila je na sniženju. Snižena je sa 50 dolara. Zatim sljedeća stvar jeste ova crvena haljina. Izgleda ovako. Mislim da sam vidjela ovako neku sličnu haljinu kod Jasmine Stamborlić na njenom Instagramu i pitala sam se baš da je kupila, ona značila onaj sajt NAKD, također je bio haul na mom Snapchatu što se tiče toga. I ja sam svuda tražila ovu haljinu i našla sam je na ovom sajtu Romvi. I ona izgleda ovako odlična, prelepo stoji, malo je duža, što mi se jako, jako sviđa. Sada se baš nekako nose te kao čipke, pa preko toga, mislim, nekao nešto kao bež i onda preko toga neka čipka, kao i ova plava haljina. Odlična je, divno, stvarno divno stoji, također imate slike na mom Instagramu. I cijena ove haljine bila je, samo da nađem, sa 110 dolara je snižena, ja sam je platila, odnosno oni su mi to poslali na 48 dolara. Tako da, to je bilo to što se tiče ovih stvari. Vidjet ćete sve ove stvari kako one stoje na meni. Stvari su odlične, tople preporuke da naručite nešto ovako. Mislim da je cijena iako skuplja od drugih kineskih sajtova, da stvarno vredi naručiti sve ove stvari. Ja sam čak i broj pogodila, nego sam samo ovu roze haljinu kao za svaki slučaj sam uzela broj veće. Ma dopet i to sve možete osuditi kod krojačice. Ja sam sigurna da bi, na primjer, ovakva roze haljina ili ova crvena haljina kod nas bila mnogo, mnogo više nego što je na ovom sajtu. Tako da isplati se naručiti ove stvari. Ja sam prezadovoljna, najzadovoljnija do sada. Tako da to je bilo sve za ovaj video. Ukoliko vam se sviđa, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. Ljubim vas sve puno, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!